5.07. Voditelj Ognjen Amidžić večeras razgovara sa superfinalistima Ivom Grgurić, Mensurom Ajderbašićem, Markom Miljkovićem i Anabelom Matijas. Ognjen je upitao Ivu i Mensura kakva je sada situacija sa njihovim porodicama i njihovim emotivnim partnerima. Jedan deo je prihvatio Filipa, jedan nije, ali ko voli mene mora će da prihvati moj izbor, rekla je ona. Nije komplikovano, ja sam se čuo sa bratom, on je sa Minom ostvario kontakt pre nego što sam ja izašao. Razgovarali su normalno, oni paze da ja ne napravim neki problem. Oni kažu, ako ide, ide, ako ne, svako svojim putem. Majka me malo kritikovala zbog mog nekog ponašanja, ali tamo je drugačije, objasnio sam da se to napolju neće dešavati, otkrije Mensur. Anabela je potom odlučila da pročita poruku koju je dobila pre početka emisije od fanova. Voli ti tvoj zet Marko, molim te, oprosti mi, šalim se, nije to. Jedno je samo lepši i bolje od žene, a to je majka, ti si naša heroina ujedinjene Anabeline armije. Izvinite ljudi, hvala vam na ovoj poruci, volim vas, rekla je Atiosova, a Marko se samo nasmejao.